Clio Sport. Startni broj 6, Jović Nikola i Jović Branislav. Autoklub HM Racing Team, Peugeot 206. Jeste. I prvi u klasi 4. Oni dobijaju 2 pehara, odnosno po 2 pehara, vozač i suvozač za drugo mesto u generalnom plasmanu i prvo mesto u klasi N4. Tako je. Još po jednom pehar. Biće ti mnogo, ej! Od viška glava ne boli. Ostali za klub. Ne mogu ja, bre, gledaj. Ajde dok se slikate, da čujem tvoje utiske. Pa šta da kažem, najbolji do sad rezultat, presrećni smo, prezadovoljni, odličan reli za nas i stvarno sam prezadovoljan, srećan, šta da kažem, super, sve je fenomenalno. Pa kako da ne bude, čim je suvozač tu, nije pobegao na pola brzinca, to je dobro. Tako je, dobro je, odlično, hvala. Hoće i kod tebe da bude svadba? Ne znam, hoće li auto da ide? Idi, auto manje više, ali znaj ko drži. Još jedan aplauz za posadu sa startnim brojem 5, drugo mesto u generalnom plasmanu i prvo mesto u klasi N4. I oni imaju ovako lepu trać.